mojim rukama je album nove Lige šampiona za koji sam rekao da ga neću skupljati. Međutim, dobio sam ga na poklon i danas ćemo otkriti njegovu mračnu tajnu. Zašto sam ga ja to tačno dobio? Kom je za Boga dao ovaj album? Zašto je skoro pun? I zašto imam ovoliko duplikata, a uzeo sam i kesice? Ovo ne želite da propustite, ovo će biti prvi rent na neki album. Dobrodošli ljudi moji u novi video. Ovo je album koji nisam teo da sakupljam, nisam teo da ga kupim. Izašao je već dugo, proizvođač Tops, album Lige šampiona od ne znam koje godine već. Pa Panini više nema licencu za Ligu šampiona. To je firma Tops koja je iz Amerike i oni imaju licencu i oni rade oficijalni album Lige šampiona. Dakle, svi timovi Lige šampiona, osim Napolija iz nekog razloga, koji možda i osvoji ove godine, vidjet ćemo. Dakle, hvala puno benefaktoru, da mogu tako da nazovem, koji mi je poklonio ovaj album. Dakle, dali su mi ceo album. Album je popunjen 70%, pokazat ću vam sve. Dobio sam sve duplikate koji su ostali. I ja sam sam otišao i kupio 5 kesica sličica, eto čisto malo da otvorimo, znači ovdje ima duplo više ovih sličica nego u Fifinom albumu, da imamo kako to izgleda i šta se dešava. Prvo ću vam otkriti tajnu za ove kesice, kako da provalite koje najbolje sličice da uzmete, a onda ću vam otkriti tajnu zašto sam ja ovaj album dobio za džabe, ko je lud da mi da album, jeli? Krenut ćemo odmah od samog albuma, dakle album izgleda jako lepo, ova korica je izuzetno lepo urađena, izuzetno lepe boje, dosta kvalitet, onako glatka, jako površina. Iskreno mi se kvalitet korica jako sviđa. Kvalitet recimo FIFA 365 albuma, generalno korica je izuzetno očajan, meni se već vidi ono tragovi korištenja, a bukvalno ono, ništa ga nisam koristio. Prve dve stranice, ovo je jeli legenda šta su u albumu nalaze, koji su timovi, na kojim stranama i tri prve sličice koje su odmah zalepljene. Znači sve što se nalazi u albumu trenutno, ništa nisam ja lepio, sve je već bilo zalepljeno. Prva strana, Team of the Season. Ovo su najbolji igrači, srebrne kartice, jako dobro izgledaju iskreno. Nisu mi se toliko sviđale kad sam gledao na otvaranjima, ali sad kad gledam uživo, izuzetno mi sviđaju i tu mi fali samo jedan, mislim da je ovo možda Messi. Onda imamo ženske fudbalere, onda ovdje isto imamo ženske fudbalere, tu mi fali isto jedna. I onda idemo sa timovima. E sad ovdje nastaje prvi problem. Prvi problem jeste koji sam čuo od ljudi koji su lepili, a iskreno nisam, kažu da je jako teško nabosti pod pravim uglom, to jest pravilno ovu sličicu da ti upadne tačno u okvir, jer se sličica lepi u trougao. Znači, izuzetno lako je da sličica skreni i da ode van ovog okvira. Druga stvar jeste što je album prešaren, znači, pazite ovo, crveno, bam, crveno, bam, crveno, bam, crveno, idu crveni klubovi, pa onda jarko žuto, bam, pa onda jarko zeleno, bam, pa onda jarko plavo, zoom, pa onda još plavlje, i onda vraćamo se na crveno, i onda imamo ljubičasto, i ja sam jako brzo listao ovaj album kad sam ga dobio, iskreno, ja ne znam, vjerojatno je do mene, ali zavrzalo mi se u glavi, znači prejarke su boje, pogotovo kad se udubite u album, kad jako puno gledate, izuzetno možda vas ošamuti, ali sa druge strane ima i velikih prednosti, znači nije sve crno. Sviđa mi se što je album pozadina u bojama kluba, ok, samo da nije možda toliko jarko. Sviđa mi se što su ubacili trenera, dakle u ovom albumu se nalaze treneri. Ovdje možete vidjeti trenera Milana, tu su svi igrači, tu su i dodatne informacije o samom klubu. Ovdje imate jeli, karijere, double impact playera, ovdje imate učinak kluba u recimo nekim posljednjim utakmicama i to, broj trofeja i to mnogo lepše izgleda, tako da definitivno strana izgleda dobro, ali malo previše šljasti, ima ne znam previše boja. Imaju trenera, šteta što nema sličice za trenera, to bi jako volao, znači volao bi sličicu, tu su dresovi koji nisu sličice, ali su napravili kao da izgleda sličica, jako je lepo. Jeste šarenije nego FIFA, ali iskreno daje više informacija i nekako malo više znaš o ovom timu, ali s druge strane nema nikakve istorije. Kako se kvalifikovao Ligu šampiona, koga su pobedili, kako stoje, kakvu istoriju imaju učešće Lige šampiona i ostalo, to nema, tako da bi voleo i te informacije možda ih da se stave. Onda idemo na Ajax, tu bi isto fali par sličica, uglavnom fale ove ili srebrne ili ove double impact, to su najređe sličice. Kad prelistamo sve, otkriću vam zašto sam dobio ovaj album džabe i šta je mračna tajna ovog albuma. Znači, zapanjit ćete se. Onda ovdje ponovno imamo Atletico Madrid. Evo je prva srebrna sličica. Sad ona ne izgleda toliko dobro na kameri. Verujte, ne može kamera da uhvati to presijavanje. Ali uživo izgleda bolesno. Ali baš u trenutku kada vidite da se presijava. Znači, ovdje nije to nešto, ali uživo izgleda top. I svaki put je neki drugi igrač u timu srebrn. Znači, nije uvijek na istom mjestu srebrna kartica. Imamo ovog future playera kao neko koga se puno očekuje. I ove double impact
Lodi Renilo kao verovatno najbolji učinak u klubu. Bar Leverkusen, vidite sad gde je srebrna kartica, verovatno možda ima još jedan. Njihova buduća zvezda i njihov double impact, lepo izgleda, fino, onda Borussia iskreno jako lepo izgleda, volim ovo jarko žuto, volim što ima Borussia, Borussia nije bilo FIFA 365 i to me malo razočaralo. Ovde jako lepo izgleda trener Edin Terzić, eto, većina ljudi možda ne bi znala ko im je trener, a mislim da je to jako bitno za znati. Pogledajte ovde, ovde kao imaju neki specijalni efekti, one pored sličice, tako da imaju neka šarenilo, malo to možda ubije sad, što je kod njega plavo, a što je kod njih crveno, kao neki kontrast i to, ali jednostavno to šarenilo baš zna da ubije. Imamo Celtic koji nismo imali FIFA 365, jako lepo izgleda iskreno, jedini zeleni klub, još pogotovo ove njihove boje baš su jarke. Onda imamo Chelsea, njih smo skupljali FIFA 365, ništa nešto specijalno, osim što imamo trenera, to je baš pohvala. Posle toga imamo Klub Briž, njih smo isto skupljali FIFA 365, međutim pogledajte koliko je ova plava Klub Briža u ovom albumu lepša i bolja nego u FIFA 365, eto to je zamerka, oni imaju baš svetlo plavu, nemaju toliko tamno plavu kao u FIFA 365. Tako da mi se ovde iskreno Klub Briž više sviđa. Onda imamo Frankfurt, njih smo imali FIFA 365, nema neke razlike. Onda imamo Barsu, isto nema neke velike razlike, to je to. Posle Barse idemo na Bayern iz Minhena, isto sve slično, nema neke velike razlike. Onda Inter iz Milana, isto nema neke velike razlike, sve izgleda fino. Porto, klasika, ne znam da li sam dobio Pepea, na FIFA 365 Pepe izgleda kao da ima 70 godina, mislim da ga ovde nemam. Da, nažalost nema ga ovde, nije zalepljen, ali eto, valjda ćemo ga dobiti. Ovde je Salzburg, interesantno, sviđa mi se, Salzburg u poslednjih godina veliki klub, mnogo ulažu, dosta dobrih igrača. Ovde bi trebao da je Pavlović, ali ga ne vidim, tako da ga verovatno možda nisam skupio, nadam se da hoću. Onda idemo na Juventus, predsjeda će im biti oduzeti novi bodovi, vidimo kako izgleda Vlahović, imamo li Vlahovića. Vlaskije je desi, evo ga Di Maria, Di Maria izgleda fino, nije loše. E sad Vlahovića mislim da nemamo, naravno Vlahovića nismo skupili. Tu je Liverpool, Salah je srebrni i Henderson, lepo izgledaju. Onda imamo Manchester City, oni klasično uvijek fino izgledaju. Mada, pazite, ista je boja, iza ista je boja dresova, neko mi se stopili igrači, neko se skroz utopili, upali su unutra. Lepo je, ali, znači, ono na brzinu kad pogledaš. Onda imamo Olympique iz Marseille, evo ne bi nikad znao da im je Hrvati trener, Igor Tudor, svaka čast, to je eto, pohvala. Paris Saint-Germain, isto ne bi znao da je Gatlier trener Paris Saint-Germaina, nemam pojma ko je čovek. Ovdje imamo Messija, ovdje nam je Nfali. Neymar nije srebrn, da li je Mbappé srebrn, mislim da Mbappéa nemamo. Ramos nije srebrn, tako da to fali nam Mbappé, ovdje su Messi i Neymar double impact. Onda Leipzig, eto vidiš, ne bi znao ni za njih, eto ovdje imaju dosta dobri igrači, lepe sličice, ovdje je Andres Silva srebrn i njihov golman, Joško Gvardiol igra za njih, evo ga ovdje, Joško Gvardiol odlična sličica, on je buduća mlada nada, odlično se pokazuje na svjetskom prvenstvu, Real Madrid, ko je ovdje srebrn, nemam srebrn u Real Madride, vjerojatno je to Benzema, ne vidim ga ovdje, evo ga Luka Modrić, teta što on nije srebrn, odlično za Luku. Onda imamo Sevilju, Sevilju nismo imali u FIFA 365, imali smo 3 ili 4 španska kluba, ali Sevilja nije bila među njima. Ovo je jako dobro što je Sevilja tu. Šahtjor ponovo, mislim znate koliko njih voli i gotivim, tako da neću puno se zadržavam na njima. Sporting, još jedan zeleni klub, ovdje dva zelena kluba imamo, eto tu je i Sporting. Onda posle toga Tottenham, Spursi, Harry Kane je srebrn i onda idu Global Fame, dakle najbolji svjetski igrači i države iz kojih su povezani ovim linijama. Imamo Hakimija, imamo Marheza, imamo Alabu, Handanovića, imamo ko još zanimljiv Salah. Tako fino izgleda, fali nam Messi, mislim fali nam Mbappe ako ih ima ovde. Best of the best, ovde fali dosta sličica, ovo su najređe sličice, ovih svima jako puno vali. I odavde kreću nevolje u ovom albumu, imamo ovdje Kazemira, imamo Toni Kroosa, imamo Bruno Fernandesa, imamo Laporta. Onda sa druge strane smo skupili Andy Robertsona, imamo Benzemu, Lewandowskog, Riyad Mahrez i dosta ih fali ovdje, bogovi poluprazno, evo ga Messi, Di Maria, ponovo Messi, dva puta imamo Messi, ovo su rekordi, all time rekordi, najbolji golgeter i najviše minuta odigranih oba drži Leo Messi, asistencije Di Maria i neke igrače još nemamo, posle toga isto rekordi, ponovo Messi, najviše golova u jednom meču, Messi čak 3 rekorda drži. Najviše pobeđenih mečeva drži Bayern, Lewandowski, najviše hat-trikova.
najviše poseta je na Camp Nou, 91.000 ljudi na Camp Nou, 91.000 ljudi bilo, najviše titula naravno Real Madrid, 14 zlata, posle njih Milan i Liverpool, imamo najviše golova u jednoj sezoni, Benzema, imamo najviše titula od strane trenera Ancelotti, tako da to mi se sviđa što je tu trener. Ove stranice posljednje izgledaju brutalno, ove stranice posljednje su možda i kruna ovog albuma. Ovdje imamo Dream Team, ovo nemam pojma kako se popunjava, ako neko zna nek mi kaže, vjerojatno biraš igrača iz običnih sličica ili srebrnih pa ih lepiš ovdje, nek mi to neko kaže. Onda legende, legende skupljene sve, ja ne mogu da verujem, ali eto, skupio je moj benefaktor sve ovdje, sve su to legende fudbalskih prvenstava, najbolji igrači, Del Piero, Didier Drogba, Steven Gerrard, Roberto Carlos, Van Bronckhorst, Baresi, Iniesta, Maldini, Schmeichel, Ancelotti kao trener, odlično ovo izgleda. Onda imamo top superstar od ženskog fudbala i onda na kraju imamo update set. Ovo su sličice koje se kupuju u posebnom pakovanju i to je ono gdje počinje prva nevolja ovog albuma. Prva nevolja ovog albuma i prva stvar kao otkrivanju mačje tajne jeste što se ove sličice i ovi albumi ne nalaze svuda. Jako ih je teško naći. Jako ih je teško kupiti. Ja sam, ljudi moji, danas obišao drugi najveći grad u Srbiji, Novi Sad, ceo. Na svim trafikama sam bio, u svim prodavnicama, nema gdje nisam ušao, nigdje nema da se kupi taj update set, trebalo bi da ima na svim trafikama, nema ga nigdje. Vidio sam da su neki ljudi kupili, prodaju ga za 4000. Znači, ako hoćeš da popuniš album, ti neko moraš daš 4000 za nešto što bi na trafici trebalo košta 1000 dinara. Neverovatno. Znači, to je prva mračna tajna ovog albuma, nema svuda. Neste svuda naći ni kestice sličica, ima ih jako retko, nema onih pekova i onih, ne, samo obične kestice imaju na par mesta, a update seta nema gotovo nigde, evo u Novom Sadu, ja sam dobio dojavu da ima kao u jednoj trafici, otiću sutra da vidim, obavestit ću vas i onda ćemo to otvoriti, ali u 90% slučajeva neste nigde naći ni sličice, ni setove, ni ništa, jer jednostavno dostupnost, tačnije distribucija ovog albuma i ovih sličica je nula. Druga mračna tajna, morat ću da vam zoomiram ovu kesicu da bi je vidjeli, nadam se ste moći da je vidite pravilno. Vidite, dakle, ovo su kesice, pa sličica, unutra nalazi 10 stikera. Međutim, ja nisam siguran koliko ćete vidjeti, ali mračna tajna ovih kesica sličica sastoji se u tome što vi, tako što gledate ovu kesicu, pod ocijajem svetla i pod dnevnom svetlom možete lako da provalite ko se nalazi unutra. Evo, daću vam 10 sekundi, napišite ko se nalazi u ovoj kesici sličica, još da zoomiram, znači skroz u fullu ću da zoomiram, znači da možete bolje da vidite, evo ga. Znači, probajte da mi napišete u komentarima, ako možete da pogodite, ako ste u stanju, koji igrač, koji fudbaler se nalazi u ovoj kesici sličica, prvih 10 dobija srce, dakle ja ću ga smiriti. Maksimalno je da ga držim u ruci pa ne mogu dobro. Dakle, ko se nalazi u ovoj kesici sličica, 10 sekundi je isteklo, u pitanju je Mbappe. Ljudi moji, svaka sličica možda se vidi u ovoj kesici. Evo sad ovdje se možda baš i malo bolje vidi. Mbappe, ovdje se nalazi Salah. Evo, vidjet ćemo kad otvorimo. Ovdje se nalazi Salah, ljudi moji. I tako možete da šaltate i da nađete jednostavno koji fudbaleri vam fali, koji su vam najbolji, jer mislim svaki radnik u nekoj trafici ili kad uđete u market, sami birate koje ćete kesice, možete prečušljate tamo sve, celu kutiju i da zaberete one koji imaju bolje fudbalere. Dakle, u kesicama sličica se vidi šta ima u sličici, tako mnogi mogu da manipulišu, pogotovo da oni koji preprodaju. Znači, uđeš, vidiš i jedna sličica, znaš da će sigurno biti neki brutalan igrač, kupiš tu, ostale ti ne trebaju. Znači, druga mračna tajna možda se vidi u kesice. Treća mračna tajna jeste što ja imam ovaj album već 4-5 dana, pokušavam da ga skupim, pokušavam da nabavim sličice, teo sam odmah da vam pokažem koje mi sličice fali, međutim nisam nabavio ništa. Mračna tajna ovog albuma jeste da svima u ovom albumu fale gotovo identične sličice. Svuda fale po 3-4 komada i zašto je meni ovaj album verovatno i dat, jer vlasnik prethodni nije mogao da ga sakupi jer je bilo nemoguće pod broj 1 naći ljude da se menjaš jer niko ne skuplja ovo, znači 10 ljudi u Srbiji skuplja ovo, znači javio se na sve grupe za menjažu, 10 ljudi mi se javilo i svaki ima možda po 3 sličice za mene. Znači, treba da nađem 30 do 50 ljudi da bi se izmenio za sve sličice, što je po meni nenormalno. FIFA 365 sam izmenio na 2 menjaže. Bukvalno sve što mi je falilo, otišao sam na 2 menjaže u Novi Sad i bukvalno sam sve našao za 2 dana. Ovde, menjam se već 5 dana, našao sam možda 15 sličica maksimum. Ljudi pod broj 1 ne skupljaju, pod broj 2 svima fale iste sličice, svima, verujte mi, svima fale iste sličice. I ako nađeš nekog zamenjaža, zamenite se od 300 duplikata, imate možda 3.
što je namjerno namešteno 100% da bi album bio teži da se skupi, neke kartice jednostavno ne ispadaju, ili ako nisu namjerno namestili, sljedeća jedina logika jeste kad su radili štampu, štampu sigurno nisu radili u Srbiji, da je određeni deo koji je oštampan u jednom trenutku otišao kod nas i sve te sličice su završile kod nas, a određeni deo otišao u neku drugu zemlju i njima fale ove sličice što ih mi imamo milion, a nama fale ove što njih ima, oni imaju milion. Tako da mislim da je distribucija samih kesica neravnomerno otišla kod ljudi, da jednostavno svima fale iste sličice. Znači, verujte mi, u Požarevcu, u Beogradu, u Novom Sadu, u Leskovcu, svima nam fale iste sličice. Nemoguće je skupiti i menjati se s nekim za više od 5 sličica. Nemoguće. Da li su on namjerno namestili, da li je ovo slučajna greška, ne znam, ali ovo je nešto što toliko ubija strast i žar u skupljenju ovog albuma, da verujte i meni sad dođe da uopšte uzmem i poklonim nekom trećem ovo. Evo ti kesice, evo ti album, evo ti duplikati, sve ti evo, probaću, ajde. Tako da ako imate ove sličice, skupljate, javite mi se na Instagramu ili negde, pa da probamo da se razmenimo, vidjet ćete, imam ovde preko 100 duplikata sam dobio, verujte mi, ogromna količina srebrnih, zlatnih, nema šta nemam, jako malo istih sličica, pogledajte šta je duplikata, šta je srebrni kartica, sve imam, ali jednostavno ljudi kad mi se javi, imam možda 5 sličica za njih, jer nam svima fale iste sličice. Da li bi stvarno želili da skupljate album za koji znate da će vam biti pakao da ga skupite? Ja verujem da ne. Ali evo, otvorit ćemo ove kesice da imamo, inače kesica je jako skupa, košta 110 dinara, pa skuplje za 20 dinara od FIFA, ne, za 30 dinara od FIFA 365, u FIFA 365 dobijate 5 kartica, ovdje dobijate 10, međutim u FIFA 365 imate 2 sličice na jednoj kartici, a ovdje dolazi samo jedna sličica. Što znači da na kraju ipak FIFA 365 povoljnija, jer ovdje da dobijete 10 stikera, ali ovdje dobijete po 2 igrača odjednom. Tako da ovdje dobijete 10, vamo 12, tamo za 80 dinara, ovdje za neverovatnih 110 dinara. Tako da je top Liga šampiona skuplja i verovatno zbog licence od Lige šampiona koja je jeli morala skuplja da se plati, zato to Panini nema, verovatno nije teo da date pare. Oni su verovatno ponudili više i dobili su licencu. Tako da ajde otvarimo ovo kesice i da vidimo da li ćemo dobiti Mbappea i Salaha. Da li ja lažem ili izmišljam? Ajde vidimo. Dakle, cepit ćemo odmah jednom snažno, inače ovo se nevjerovatno dobro otvara. Nevjerovatno se dobro cepa. Ima puno unutra, ali vidjet ćemo kako to izgleda. Ovo bi trebao da je... ovo je srebrna kartica, ali nju ćemo najvjerojatnije otvoriti na kraju. Ne znam, ovo se nekako okrenu, sad ćemo da vidimo. Znači, kako to ide, samo sekund, ove dve idu nazad, je li tako? Ove dve idu nazad i onda krećemo s otvaranjem, tako je. Ajde, idemo, prva kartica, Muami Diaba, ovo je Leipzig, ok, bravo za njega. Onda imamo Kajla Segersona iz Tottenhema, ne znam koje mi tačno fali, reću vam na kraju. Onda imamo Verratija iz Paris Saint-Germaina, nije loše. Onda smo dobili golmana Šahtjora Trubina, ok. Onda smo dobili Emila Forsberga, ponovo Leipzig, ne, ovo je Salzburg, ovo je Salzburg, okej. I onda smo dobili, šta je ovo, mislim da nemam, Nugoro Furakashi, koji je ovo broj, 491, mislim da ipak imam, da li su ovo Legend kartice ili nemam pojma, nisam još toliko naučio ovaj album, ali lepo izgleda. Posle njega, Delight, Bayern München, odlična kartica i sad ljudi moji smo blizu ovim srebrnim, vidimo šta smo dobili, ili prije toga, Sou iz Frankfurta, 7, tačno 10 kartica, nema više. I sad ide prva srebrna, Didier Drogba, legenda je tu, bravo za Drogbu, vidjeli ste da ga imamo, ali pogledajte koliko lepo izgleda, stvarno lepo se presijava, ove srebrne su radili maksimalno lepo, vidite, ovdje se baš lepo sad vidi kako se fino presijava, samo su neko male, sitne, nažalost, mislim da su FIFA 365, a nisu veće, veće su ovako kad se zalepe zajedno, ali po jedna više nije, ipak su veće ove, mada su ovo Legends, ajde uporedimo s ovima, da, evo sad ćemo uporedimo s ovima, prije što otvorimo drugu srebrnu, ovdje je deo isečen, ali manje više su iste. Manje više su iste, tako da nema neke velike razlike, znači ovdje ide u trougao, ovdje ide ovdje, tako da iste su, eto, nema neke velike razlike što se toga tiče. I ajde vidimo koga smo dobili drugo u srebrnu, ko je ispao, ko je došao. Oooo, Davis Alfonso, igrač Bayern iz Minhena, Kanadjanin, lepo izgleda ova kartica, nadam da će nam neka biti ona koju nemamo, mislim da je baš ova ona koju nemam, baš ova ona koju nemam, ali ajde vidjet ćemo. Odlično, stavljamo srebrne ovdje, idemo na sljedeću kesicu, dakle 5 kesica otvaram nevjerojatnih Lige šampiona, cepa se nevjerovatno lako, onda ih izvučete
i samo da vidimo, znači dve od napred idu nazad. Baš srebrne kartice su zalepljene na ovu pozadinu, bukvalno možete vidjeti koju srebrnu karticu dobijete i koju najređu. Eto, vidjet ćemo da li će biti Mbappe i Salah, pa mi recite šta mislite o tome. Prva je Consolosu iz Bayern Leverkusen, ok, nije loša sličica. Onda imamo Doretija iz Spursa. Ok, onda imamo Nuno Mendesa iz Paris Saint-Germaina. Ok, da čekam da prvom da ih lepim, da im baš kako će se lepe. Akuna iz Leipzig, ne, ovo je Sevilla, pardon, ovo je Sevilla, malo su mi daleko, možda bolje gledam na ekran. Onda evo ga ovde, evo ga Leipzig, ja o Leipzigu, evo ga Stigo Campbell, iz Leipziga lepo izgleda. Šta je ovo, ženski futbaler, midfielder, Putelas, odlično, Aleksija, lepo izgleda. Ovi ženski futbaleri izgledaju stvarno fino. Onda imamo Mazurai iz Bayerna, imamo Skov Olsena iz Milana, ili onaj Klub Briž, pardon, Klub Briž. Bolje da gledam na ekran. I sad kreću srebrne, prva će biti Rudiger, ili pravilnije Rudiger, kako više volite. Rudiger iz Bayern Minhena, odlično. I ko je posle njega da ima tu srebrnu kartu? Opa, Paris Saint-Germain, Apis Kueta, mislim da njega nema. Mislim da njega nemam, da li je stigla nova tura sličica, pa sam sad dobio one koje nemam. Čisto sumnjam, ali ajde vidjet ćemo kada pogledamo šta nam fali. Odlično, imamo još tri kesice, ali će ovo otići na pola sata sam kukao. Mada stvarno sve što sam vam rekao, verujte mi, je 100% istina, uopšte ne hejtujem, niti sam neki fanboy Paninija, niti imam ja neke koristi od ovoga, od jedne ili druge firme, nemam nikakve. Samo vam kažem realno stanje šta se dešava, maksimalno realno. Dakle, prebacujemo ove dve ovamo, koje mogu da se vide, i dobijamo prvu karticu, Aubameyang. Aubameyang, odlično izgleda, top kartica, jako fino, ne znam da li je imamo, vidjet ćemo. Matip iz Liverpoola, vrh. Ovo je pehar Lige šampiona, mislim da je to sličica broj 2, tako je, pehar Lige šampiona, sličica broj 2. Ocampos iz Sevilje, odlično. Mendy, Mendy iz Real Madrida, odlično. Onda imamo Vendela iz Porta, ali šta je to što nije Pepe. Chisea, njega smo već imali. Onda imamo Jutgulu iz Paris Saint-Germain, imamo koja je prva srebrna, Carlo Ancelotti, trener Real Madrida, odlična kartica, ali nažalost već je imamo. I posljednja srebrna, best of the best, Marquez, Riyad Marquez, lepo izgleda, top, odlično, znači dve srebrne uvek dolaze. Imamo još dve kesice, ajde, imamo šta se dešava, ovo je Ligi šampiona, dakle ovo je off, ajde otvorite sad kako treba, znači ovdje piše kao otvorite ovdje, tako da ćemo tu i otvoriti, tu ćemo da ga cepimo, evo ga, ali smo ga dobro cepili, jel se otvorilo, nije se otvorilo, znači slagali su nas ljudi moji, slagani smo, moramo još jedno da ga cepimo. Pokušavam lepo da otvorim, da se sačuva kesice, da mogu iskoristim posle, da fejkujem šortove, ali, neće ti izađe, evo ga, neće, zalepljeno je, zalepilo se, ne vredi, ne, ma kao, ovo je baš zalepljeno, ovo je. Ovo se skroz zalepila. Dakle, ovdje bi trebao da bude Mbappe ili Salah, tako da ćemo vidjeti. Ako je neko od njih dvojice tu, onda sam pogodio. I onda stvarno možda se vidi u kesice. Andrih iz Leverkusena, ok. Onda smo dobili Lengleta, Spursi, baš izpadaju Fursi, Paris Saint-Germain. Pogledao, Gueye. Onda imamo Koronu, ali ne tu, nego futbalera. Onda imamo Angelina iz Leipziga. Onda imamo Markana iz Porta, onda imamo Fernanda iz Salzburga, onda ide Oguene iz Frankfurta i evo ga, rekao sam da je Salah i naravno tu je Mohamed Salah, može vrlo lako da se vidi kroz kesicu, ja sam video, nisam uzeo namjerno, jaaa, Luka Modrić, best of the best, ne znam da li sam imao ovu 500, best of the best, Luka Modrić, srebrna kartica, top, top, vrh, odlično, ekstra. Jako sam drago, jako mi je drago što sam dobio Modrića, vrh, evo ih nove srebrne i spali smo na jednu kesicu. Ako sam dobro prorekao, ovdje bi trebao da bude Mbappe. I evo, sad ćemo vidjeti, znači, možda se vidi, ljudi moji, verujte mi, ne bi ja vas lagao. Kada otvarate s ove strane, isto su vas lagali, jer se ne otvara baš najbolje s ove strane, morate baš da iskidate kesicu, tako da najbolje pokidati sa ove strane. I samo da vratimo srebrne, jedna, druga, ali ćemo staviti ovu vamo, jer ovu vjerojatno znamo koja je. Ajde vidimo, ajde vidimo, prva kartica, Next Gen, Dwayne Range iz Ajaxa, odlično. Onda imamo Alvareza, Manchester City. Onda imamo Adana iz Sportinga. Onda imamo Rhys Jamesa iz Chelsea-a. Posle njega ide Brožović, Inter. Onda imamo Meida iz, da li je ovo Celtic, jeste Celtic.
Onda imamo Solea iz Juventusa, mislim da ga drugi put dobijamo. Na kraju, naše gore list, Filip Kostić. Ali on nije više u ovom timu, on je sada u Juventusu. Idemo na srebrne, dimo. Biće ovo Real Madrid, Luka Modrić i Kroos. Double Impact kartica, jako lepo izgleda, ne znam da li ja morat ću da proverim. I za kraj trebalo bi da bude ono što je očigledno, to je jedan jedini neponovljivi Kylian Mbappe, zvani Kylian Mbappe. Srebrna kartica koju sam sam izabrao tako što sam kupao ove sličice. Niko mi nije trebao da mi kaže da ću ga dobijem, sam sam ga izabrao. I to je, ljudi moji, mračna tajna ove nove Lige šampiona. Nećete se oduševiti ovim albumom, mnogo problema ima sa njim. Hvala na ovom poklonu, sigurno ću ga popuniti do kraja.